сюди в новому клипу, де нас ćemo играти Brookhaven. Znači, koliko čovjeku ide ima lajkova? 50.000 lajkova. Živim na ovom klipu, a ne hoće na ovom klipu dva lajka. I ostavite subscribe da vi hoćete još ovoga. I ajde da krenemo. Sada da kupimo neku kuću barem. Ali ajde kad smo već ovde. Ali možda koje sve imaju. Hej, da ih hoću ovde, evo ga. Raspravati ne želim. Može, hoću. Ko to zvoni u meni? Neću tu. Ajde ne trošimo. Uzet ću ja na brzinu neku. Ovu. Evo ga. I sad idemo odavde. Ja sam. Znam kakva je ova kuća, pa neću da pregledavam. I hoću da zaključam. Je li neko skuter ostavio ovde? Je li motor? Jeste. O, kakav skin ima. Kako skinu majicu, brate. Nešto čeka. Idem ja sam s motorom. Ej! Liče! Sad ću ja da uzim motor. Evo ga. Ćao s njim da idem. Pokazat ću vam tajna mesta. Lol! Imam kombi. Kombi. Ves kombi. Evo ga, ovo, što ja uvek ih uzimam. Skoči na put! Omaga, gde me bacilo. Evo ga, izbravio sam se. Lele, idemo na početak. Evo ga odmah. Ja sam baš puno ovde. Evo ga. Gdje bi mu što je sada da vidimo. Evo ga hotel. Što ja mislim, ne ove pošta. Wow. I ima banka što ja mislim da je ovde. Jeste, da jeste. I imaju bukvalno skriveni putovi. Evo, kad, ako dolazite ovde, želite da ukradete pare, to vam je odmah ovde. Uđete, nađete ovde karticu, jer ovde kartica, mislim, da ne može da se nađe ovde u inventoriju. I sa tom karticom, samo sa tom karticom možete da otvorite ova vrata što ću ja vam pokažem sada. I evo su ta vrata. I ovde vam treba isto ova kartica. I da bi dobili te pare, morate da raznesete ovo. Meni neću ovo. Sad ću da vam pokažem. Uzmete ovo i evo je kova s parama. Yes. Imaju tajni prolazi. Što ću ja sada da odem njima. Evo ga, ko nije znao za ovo. Ajde, prestani više alarm. Beži odavde. Beži odavde. I ovdje isto možete tu u ovu ventilaciju da uđete. Dovde vam ne treba kartica. Evo ga. I ovde to bukvalno. Idemo da izlazimo ovde. Okej. Znači veoma lako možete ovde da uđete. Sad meni ove stvari ništa ne treba. Ranat, ja mislim da će mi se... I ova malo tu. Ne, ovo moram ovako.
Ne moram ovako da mautamo. Evo ga. I sad ću da vidim... ima igraonica ovde. Ja ne znam šta da radim u Brookhavenu ovde sad dok snimam. Upalite like da šta da radim ja. I pišite da li hoćete u sledećem klipu ovde da igramo Brookhaven u stvarnom životu. I skrivača Brookhaven. Da, biće i moj tata ovde, da. Evo je moja kuća odmah. Koliko je dobro kolo, nema nikog. Neću da mu majtujem kola. Je nekako uspalo iko da uđe ovde, nije. Pa to nije moje. Ajme isto kuću koja. Sad ću se ja teleportati, ne kod mene. Ali isto mi je mesto, bukvalno. O, ja ne znam kako da ulazim u moju kuću. Što? O, okej, sad ću da ugasim auto. S čime? Evo ga. Znači, evo me tajno oružje. Mogu točak da polomim! Hoću! Evo ga, sad li kušo vozi. Evo ti sad li kušo vozi. Ti može. Wow, ne može. Drugari, srećna Nova godina. Ne može, ladno. Ovdje je Jovana, moja mama. Ne. Wow. Što ste čuo? Ova kuća se vjerovatno plaća onim. Što ja ne znam kako da se kupe ove kuće. I ja ne... ovaj lik. Evo ga! Evo ti ga na s kolima. E sad ne možeš. Da boš kola. Što to puklo? Bože, lele. Lele! Ova pukla kola. Kola ništa. Ej. Hoću mu puknem kola. Ne mogu mu puknem kola. Malto samo. Mama voli Jovana? Na me. I ovo ima kola. Sad ćemo i mi. Uzimo... Evo, plaća se roba! Plaća se ovim zvezama. E, sad ćemo alarm. Alarm ćemo staviti. I ovo. Sada idem ja prema centru, ovde, početno mesto. A mislim se ovo zove centar. Ne znam ko se zove. Sad ćemo u vodu! Omaga! Sad ću bacim sva moguća kola ovde. Evo ga, ovo bacimo u vodu. Nice! Efikasno! Mnogo je ovo. Nice! E, bacim ga u vodu. Ne. Au, brate. Pa ovo ne može se koristi. Jaj. Ne spuno mi ovde kola. Ovo, kamion s poštom. Je tono je. Vidimo ovo. Ne možemo. Ovo. Ne možemo. Idem da vidim. Šta bi sad mogli? Ne znam. Može da... Čekaj! Šta je slova kola? Ovo slova kola. Beskorisna.
Šta si to radio? Bože, bre. Mogu gledam u ovo? Mogu gledam i ovde, u zid. Mogu gledam u zid. Ovo. Ne mogu da gledam u zid. Ne mogu da gledam u zid. Sad ću ovo da pogledam. I što, i naravno, morali su to da naprave. I to je da može ovo sve da otvoriš, okej? Okay? I ne znam zašto je neko zatvorio. I sad ćemo da mu... Da verovatno lopovi. E, sad ćemo mi sve da otvorimo. Yes! Svi smo pobegnite. Evo i ovo što se otvorilo otvoreno. Sad vidimo. I evo ga tržni centar. Što se... Hrt! Šo? A ko je ta pesma? Ko pravi tu pesmu? Wow. I neko pušta pesmu. Wow. I ovo pizzerija. Jeste. Evo se... Wow, šta je ovo? Wow. Ovo je neka prostorija. Što ovo nema pojma. I bioskop ima ovde. Što? Ja ne znam kako dođem. Evo ga verovatno. Evo je izlaz napolje. Jel je? Jeste. Dobre. Ima drugi sprat ovde. Na drugom spratu ja mislim da nije, ali mislim da sam, evo ga, ovo je kokica, evo ga. E, ovde su bioskop i ovde ja ne mogu da uđem i ovde imaju sedišta, wow. Au, koliko malo prostorija. Koji nas uži vrlovatno ničem, vidi koliko. Wow! Beži mi ovaj ovde, ovde su neki horror filmovi. Idem ja na drugi sprat. I evo ga drugi sprat. Znači šta je ovo? Ovo je... Ovo je... McDonald's. Da, McDonald's. Razlog u McDonald's. Oj, ne piše šta je. Ja mislim da je McDonald's. Ne. Ovdje i ovo nisam provalio. Imaj tegovi da diđaš, ba to. Evo stegovi. Ovo je... Ovo je puta 500. Ovo je puta 150. Ovo je puta 30. Ja mislim da ću da uzmem puta 30. Puta 30, diži tego, diži. Kaže, what, gleda da uđem, evo ga. Što ovdje sad ja radim, ovdje vežbam, verovatno. Ovdje vežbam, wow, plešem, wow. Evo ga. Ovdje sam ja već bio, ovo, ne znam koja soba, ne znam koja soba ovo, i wow, ovo slikanje, što je ovo, što je ovo, lele, ovo stojice, lele, što je ovo. I opalite like ako niste. I sad ja idem. Idem što se sigurno možda i videli već. A ja ću s ovim. Što, hoću brzo da idem. Neću ovo.
kabel mi se... Evo ga. Evo ga. Idem ovde. Možda... Ja mislim da svi znaju koji igraju ovo. Evo ga prolaz. I ovo je on. Ne, on je ništa. I eto ga, im da li su nešto novo dodali, nisu ništa. Sad ću sa skateboardom da idem na tobogan, jes. Im to kako će bude. I ovde neki lavirint. Ko je fora lavirint. Evo na u bazenu. Wow. Tako, nebogu, ne možda plivaš. O, ko to razbio? O, idemo mi ovde. Idemo mi ovde. E, ovde naš tajni prolaz. Evo ga. I ovde mogu da uđu, ako ne pronađete karticu. Ili kušo znate za tajni prolaz? Pa bravo! Pitam se, ko je otkrio to? Pa, ne znam baš. Wow! I, kuša uzela sve! U treba minuta da se ovo stavi. Nem pojma ja. Idemo ovo. Ko u bazenu, brate? I sada idemo iz ovog venta da izađemo. Evo ga vent. On je ventilacija. Ja ne znam šta je. On je prolaz. Ovi sam u... E, znam. Idemo sada da se vratimo. I ovde. Jese. Idemo i ovo je... pošta. I da je se pošta. Mogu volim terasa. Okay. I sada idemo na bolnicu. Sad idem u perionicu. Neću u bolnicu, hoću u perionicu. I grob isto. I da vam pokažem tajne groba. Možete da upadnete ko pravo, nepravo, tako. Ovo je pravi grob, ovo je pravi grob, ovo je, evo ga, ko što sam ja sada. I ovo je pravi, ovo je napravi dar, kao što vidimo, ovo, I evo je perionica. I ova perionica nije. Časovim. Što bukavno s monom i da idem s nogama. I ovde blizu i aerodrom. Sad ću vam pokazati i aerodrom. Joj, zašto moram ih da ostavim u isto vreme? Okay. Idem... Gde je prionica? Mislim da je tamo. Ne, nije. Ni ništa tamo što ja tražim. Gore nije sigurno. Evo ga, aerodrom. Što ću da vam pokažem. I perionica. Ja mislim da... Je tamo? Možda je tamo perionica. I bukvalno, fazon, ne smete da ulazite s oružijama. Sad ću vam pokažem. Evo, uzmemo tipa neku pušku. Puška. I evo je puška. Uzmemo pušku, prođemo. Napravi se crveno. I sad počne pišti ovo. Evo ga, bacio sam oružje. Evo ga. I sada, ajde napravi se više, idem ja.
idem ja odavde. Sad sam otišao i se podigo alarm. Šta je ovo? Ovo neka kafana. I se, jeste. I ne smete bukvalno da ulazite s oružijem. To može neko potom probao. Evo, uđemo i sada se nije napravio ovo. Da, nije. I ovdje imamo ovo i kad pokušamo da idemo ovom stranom ne može. I ovo je bukvalno brže i ovom bukvalno od kad hodate. A i možete samo ovako opušteno. Ali ja volim ovako brže da trčim. Znači, brže nego skejtom, ja mislim. Sad ću skejtom da probam. Skejtom ja mislim da je najbrže. Ovo je tako. I ja mislim da je isto sad. Nemam pojma. Evo ga. Aerodrom. Mi smo poleteli. Kako je da vozim ovo? Ne može izgleda avion da se vozi. Ne može, ovo ne vredi, bre. Ja ću čekam ovo. Idem ja odavde. Idemo ja odavde. I to je bilo to za ovaj klip. Upite like ako niste i subscribe-ujte se.